Univerzitet u Beogradu popravio je svoju poziciju na šangajskoj listi najboljih svetskih univerziteta, pa se sada nalazi između 301. i 400. mesta, dok je prošle godine bio u grupi od 401. do 500. mesta. Među onima kojima se pripisuju najveće zasluge za taj skok su i dvojica profesora, čija se imena nalaze među 1% najcitiranijih istraživača sveta na Clarivate listi. Koliko im znači to priznanje, kako se stiže do svetske naučne elite i šta imaju da poruče studentima koji se tek spremaju za naučnu karijeru? Gosti jutra su akademik i profesor medicinskog fakulteta Petar Seferović i profesor fakulteta organizacionih nauka Dragan Pamučar. Gospodo, dobro jutro i hvala vam što ste ovog jutra naši gosti. Hvala. Dobro jutro, uvek nam je lepo da smo kod vas. Hvala vam što ste nazvali. Na neki način da se zahvalimo i za ovaj napredak našeg univerziteta na svetskoj listi. Profesore, kakav je osjećaj biti jedan od najznačajnijih za ovakav uspeh? Vrlo je lepo što me to pitaš, ali osjećaj isti kao u poslednjih 3-4 decenije. Jer naučnik ne teži i ne traži priznanja. On radi svoj posao i ako uspe da zadrži naučnu radoznalost u toku svoje aktivnosti, to je, ja mislim, za njega najveća nagrada. A ovo što smo mi na neki način postigli u ovom trenutku jeste, možemo da kažemo, istice okolnosti, ali i veliki doprinos organizacije u kojoj mi radimo, Univerziteta u Beogradu, što je još jednom pokazuje njenu ogromnu vitalnost i veoma veliki naučni kapacitet. A profesor Pamučar, prosto ipak ne može da izostane ta neko zadovoljstvo biti jedan od najcitiranijih istraživača u svetu. Pa dobro, da, kao što je profesor rekao, znate šta, kad radite nešto što volite i posvećeni ste tome, normalno da dođu posle nekog vremena i dobri rezultati, eto u ovom slučaju su vrhunski rezultati, tako da, ali iza svega toga stoji dobra organizacija, univerzitet, odnosno svi istraživači koji su, nas ima 7000 tamo na univerzitetu, znači svi smo godinu dana radili i nas dvojica smo po nekim rezultatima malo se izdvojili i našli smo se na toj listi, tako da to je stvarno velika čast. Koje su to uže oblasti, eto prvo vas da pitam, uže oblasti, naučne oblasti u kojima ste ostvarili toliku citiranost? Možete da nam nešto više kažete o njima? Da, pa moja oblast interesovanja su matematičke optimizacije i soft computing, znači to su i te oblasti se primenjuju u sisteme za podršku odlučivanju i to je oblast koja polako ulazi jednim delom i u veštačku inteligenciju, što je danas aktuelno i zbog toga su ti takvi rezultati u stvari danas dosta interesantni drugim autorima, primenjuju ih dalje i samim tim kad ih oni primenjuju te neke rezultate koje ste vi postigli, onda dolazi ta citiranost i samim tim mogu da se pojave ljudi tako na toj listi na kojoj smo se mi pojavili. A profesor Seferoviću, kažete nam vi o toj naučnoj oblasti u kojoj ste vi veoma citirani. Ja se već više od 2 decenije bavim srčanom slabošću i imali smo jako veliku sreću da prepoznamo veoma rano, to znači pre otprilike nešto više od decenije, šta će u sledećem periodu biti na neki način okosnica lečenja bolesnika sa srčanom insuficijencijom. To se desilo kroz analizu velikog evropskog udruženja, Udruženja za srčanu slabost Evrope, gde sam ja bio predsednik u periodu od 2018. do 2020. godine, gde smo uspeli da na neki način vidimo da je neophodno da sve te hipoteze koje mi imamo primenimo u praksi preko kliničkih studija. Te kliničke studije su urađene veoma brzo, zahvaljujući ogromnom broju bolesnika koji mogu da imaju korist od toga i to je tajna citiranosti u ovoj oblasti. Veoma veliko interesovanje, veoma veliki uticaj jednog masivnog, smrtonosnog, ali i preventabilnog obolenja kao što je srčana slabost, je čini izuzetno atraktivnim targetom
u smislu opšteg razumevanja i mogućnosti da društvo u celini popravi stanje bolesnika sa srčanom insuficijencijom, smanji troškove zdravstvenog osiguranja i omogući da se ti bolesnici bolje leče i duže žive. I upravo zbog tog mi smo u stanju da kažemo da je prepoznat naš doprinos u novim lekovima. Imamo tri vrste tih lekova koji su svuda u svetu izuzetno mnogo spominjani, izuzetno mnogo analizirani. Čak su i uvedeni u praksu. Kako da ne. Oni su deo preporuka Evropskog udruženja kardiologa, Američkog udruženja kardiologa, celog sveta. Ja sam imao prilike da u poslednjih tri meseca budem na 20-ak predavanja po celom svetu, od Japana do Južne Amerike, gde smo upravo na takvim sastancima se trudili da kažemo kakva je praktična primjena svega onoga što je utvrđeno, ona je ogromna. Kako pomažu ti lekovi? Pa, ne mogu vam reći u dve rečenice. Ti lekovi, srčana slabost je bolest u kojoj moramo da smanjimo aktivnost određenih sistema koji predstavljaju kompenzatorne sisteme organizma. Organizam reaguje na srčanu slabost. I ti lekovi blokiraju te štetne puteve, omogućavajući bolesniku da se vrati u normalno stanje. Postoji dve izuzetno atraktivne grupe tih lekova. Prvi su sakubitril valsartat, lekovi koji se zovu ARNI, koji su prvi uvedeni u ovu grupu lekova, a drugi su izazvali pravu revoluciju. I naš udeo u tom je izuzetno veliki. To su inhibitori SGLT2 receptora, koji danas u svetu predstavljaju okosnicu lečenja srčane slabosti. Na Kongresu kardiologa Evrope, koji će se desiti za 3-4 dana u Amsterdamu, gde će biti 40.000 ljudi, ja imam više saopštenja o ovim lekovima, omogućavajući svima da što pre dođu do pravovremene primene i da te lekove primene što pre, jer po prvi put u istoriji kardiologi imamo lekove koji imaju neverovatnu efikasnost, a veoma mali broj sporednih efekata. To nije bio do sad slučaj i mislim to je možda i deo interesovanja opšte javnosti, stručne javnosti, a samim tim i citiranosti. I citiranosti u taj 1% najcitiranijih. Profesor Pamučar, vi ste pomenuli da ste došli isto u taj 1% citiranih u toj Clarivate listi, a vi ste takođe i u 2% najcitiranijih istraživača sveta prema Stanfordove listi. Pojasnite nam u čemu razlika između te dve liste i šta predstavlja sada i ta Stanfordova lista? Da, pa Stanfordova lista, to je lista na osnovu citata koji su u Scopus bazi, a ova druga lista je na osnovu citata u Web of Science bazi. Znači, to su dve različite baze, pri čemu je ova Scopus baza je obuhvata veći broj časopisa i samim tim veći broj publikacije u kojima možete budete citirani, a ova druga lista jeste lista koja podrazumeva, da kažemo, neke elitnije časopise koji imaju određen impact faktor i oni su bitni za naše napredovanje u akademskoj zajednici i ta lista je malo zahtevnija, da kažem. Tako da je prestižnija lista 1% u odnosu na ovu listu 2%. Koliko je značajno to što je Univerzitet u Beogradu ostvario, eto takav skok, rekao sam i u najavi, bili smo u grupi od 401. do 500. mesta, sad od 301. do 400. mesta. A to je izuzetan uspeh. To će značiti za promociju univerziteta i u svetu, a i za privlačenje i inostranih studenata. Ja, na primjer, kad putujem po svetu i kad pričam o univerzitetu, odnosno u instituciji u kojoj radite, znači uvek posmatraju to kroz neku poziciju tog univerziteta na određenim listama i samim tim gledaju i status profesora. Tako da je to izuzetno bitno za sve naše istraživače kad idu na neke konferencije, kad prezentuju svoje rezultate, da rade na što prestižnijem univerzitetu. Tako da je to izuzetno bitno. A s druge strane, bit će veće interesovanje inostranih studenata za naš univerzitet takođe, što je bitna stvar. S druge strane, imate i mogućnost isto na univerzitetu da dolaze na postdoktorske studije inostrani istraživači koji se interesuju za
profesore i naučnike koji su renomirani i onda oni žele da dođu da rade pod vođstvom tih ljudi. I ih samim tim dolazi do produkcije novih rezultata naučnih i tako dalje. I profesore Seferoviću, možda nismo ni svesni, mi laici koji nismo kao i vi u svemu tome, da se toliko gleda to na kom mestu, u kojoj grupi se nalazi neki univerzitet. Evo, sad nam je profesor Pamučar to malo i pojasnio. Ima dva, tri aspekta koje su važna, koje treba spomenuti. Prvo, između 300 i 400, mi smo 321. Što je na gornjem delu te liste, što je sigurno još bolje i na neki način pruža nam još veću satisfakciju. Druga stvar, sve ovo što mi radimo u našoj zemlji, mi treba da se trudimo da s jedne strane ekspoziciju naše zemlje u inostranstvu povećamo, a sa druge strane da sve te rezultate primenimo i kod nas. Jer suština naučnog istraživanja, i Nikola Tesla je tu rekao jednu vrlo finu stvar, a to je da je nauka onoliko dobra koliko može da pomogne u svakodnevnom životu, je upravo ono što mi treba da radimo. Srpska akademija nauka i umetnosti, gde sam ja član, je otvorila ove godine poziv za strateške projekte i mi se upravo spremamo da podnesemo strateški projekt iz oblasti srčane insuficijencije, za koju se nadamo da će u sve one rezultate o kojima mi sad govorimo i koji su izuzetno važni, pomoći da se u zemlji Srbiji, gde ima milion ljudi sa srčanom insuficijencijom, bolje leče i šire primeni najbolja terapija koja u svetu može da se uradi. A upravo ovo što je Dragan rekao, artificial intelligence i deo stvari koje vi radite mogu da nam pomognu da sve to što mi radimo procenimo bolje. I to je dokaz da nauka danas nema granica. To je dokaz da multidisciplinarnost i povezivanje raznih delova nauke omogućava da se finalni rezultat mnogo brže i mnogo kvalitetnije postigne. I da li mislite da će, evo rekli ste, zainteresovanost studenta iz inostranstva, da će njihova biti zainteresovanost možda veća na postdiplomske studije, da li možda i naši đaci koji se uskoro opredeljuju za neke studije, da će biti još zainteresovaniji za neki određeni smer ili uopšte da nastave školovanje na fakultetu? Pa ja verujem da hoćem. Mislim, pazite, student kad upiše fakultet, bar ja kad sam upisivao, želao sam da dobijem što više znanja na tom fakultetu, upisujem ga zbog toga što me ta određena oblast interesuje. Samim tim želim da slušam predavanja kod profesora koji su najuspešniji, smatrajući da će odatle dobiti što više znanja. Tako da ja mislim da će to biti stimulans studentima da rade sa nama i da ostanu na fakultetu. Ja na primjer, dobijam dosta zahteva za dolazak, na primjer, da dođe iz inostranstva neko na postdoktorske studije, pod mojim vođstvom da ostane da radi na fakultetu kod mene. Još uvek je to na našem univerzitetu, da kažemo, u povoju, ali ja se nadam da će to biti razvijano u budućim budućim godinama, tako da tu je veliki potencijal, ja mislim. A profesor Seferović? O čemu vi sad pričate, dozvolite mi da uskočim, je kreiranje naučnog podmlatka. Jes. To je izuzetno važan, izuzetno težak, izuzetno nerešen problem. Ne samo u Srbiji, nego svuda. Jel treba da brinemo o budućnosti? Mislim da se mnogo više brine nego što se mnogo više radi nego što se radilo ranije. Organizacija je mnogo bolja, resursi su mnogo veći, ali naša stalna aktivnost treba da bude usmerena na mlade. Da mlade uvučemo u sistem koji važi u Evropi. Srbija je istaknuta u Udruženju evropskih kardiologa zbog toga što smo mi uspeli. I sećate se, smo prošli put govorili, 2025. godine očekujemo Evropski kongres u Srbiji gde će doći 6000 kardiologa. Znači, mi jesmo istaknuti, ali da bismo imali stalni doprinos mladih i stalni dolazak mladih u vrhunsku nauku, moramo imati organizacioni sistem koji će nam to omogućiti.
Šta još sve treba da se uradi? I on bi mogao da bude mnogo bolji nego što je sada. Na koji način može da se napreduje? Baš iz tog razloga da i sve to dovede do rezultata da naš univerzitet i univerziteti u Srbiji budu na što bolje poziciji? Odgovor na to pitanje je kompleksan i zahteva promenu naučne i nacionalne strategije stvaranja naučnog podmlatka. Ali ono što mogu da kažem, i mislim da će se Dragan složiti, najvažnija stvar je želja, entuzijazam i volja da mlade i da mladi dođu i da počnu da se posvećuju vrhunskim stvarima. I još jedna posebna osobina zbog kojih mi zahtevamo da mladi budu sa nama. Njihov način razmišljanja može biti različit. Njihovo razmišljanje može da bude sasvim u drugom toku nego što je naši i oni rade ono što mi svuda propagiramo, a to je think out of the box. Nemoj razmišljati koji su do sada bili standardni načini rešavanja određenih problema, bez obzira o kojoj se grani života radi, nego razmišljaj o nečemu što će promeniti način primene ili promenit će metodu određenu koja će omogućiti brz i mnogo bolji napredak. I profesore Pamučar, dobitnik ste inače i ove godine i Svetosavske nagrade za doprinos ruskom obrazovanju i nauci, ali jednom ste pomenuli u intervju za Politiku, ste pomenuli da sve što radite, radite jer volite, evo i to ste i obojica rekli na početku razgovora, ne zbog publiciteta i slično, a zbog čega je tako? Je li to inače takav stav naučnika kod nas i da li je to normalan stav? Pa, znate kako, ajde, meni je ceo ovaj moj, da kažem, uspeh, ja mogu da kažem da je počeo sa nekim slučajnostima. I mnoge stvari u životu se dešavaju slučajno. Moj dolazak na fakultet je bio slučajan zato što je, na primjer, jedan kolega odustao, imao je bolje rezultate od mene, on je odustao od toga pa se meni otvorilo mesto. Pa nakon toga su još mnoge neke slučajnosti se desile i sve se to nešto razvijalo u tom nekom pravcu i jednostavno zainteresovao sam se za te stvari. Ja uživam u tome što radim. Imam veliku ljubav prema tome, veliku podršku porodice i tu ne možemo da kažemo to, sad imate radno vreme 8 sati na fakultetu i posle toga tu se stvar prekida. Znači, tu morate da budete posvećeni tome maksimalno 24 sata, da meni se nekad dešava da gledam neki film, a razmišljam o tome kako da rešim neki optimizacioni problem. Ali u glavi, u pozadini, proces kompjuter radi i rešava. Tako da, to je, potrebna je posvećenost, ljubav prema tome i rezultati će da stignu. S druge strane, ono što ste spomenuli vezano za naučni podmladak, znači, ja stvarno sa studentima sa kojim radim na mom fakultetu, to su izuzetni pojedinci i stvarno postoji veliki potencijal kod tih ljudi, ali s druge strane potrebno je sa naše strane velika posvećenost prema njima, da se oni usmeravaju u određenom pravcu, da im se prenese prvo način razmišljanja kako rešavati određene probleme, kako usvojiti neke moralne norme u nauci kojih treba da se pridržavamo svi da bi došli do nekih rezultata i nakon toga će doći rezultati. Ja mislim da mi imamo izuzetan naučni podmladak i samo treba na tome više da se radi i mislim da tu neće biti problema u Srbiji. Malo pre ste se i nasmijali kada smo rekli zbog čega sve radi i kada je profesor i objašnjavao sve, celu pozadinu, da nije bitno da se toliko bude u javnosti i toliko eksponiran javnosti. Je li to karakteristično za jednog naučnog, za jednog naučnika? Ja mislim da ima različitih ljudi, pa ima i različitih naučnika. Ali jednostavna stvar koju smo već spomenuli, da mi ne očekujemo i ne tražimo priznanja, je neka vrsta osnovne premise kako nauči funkcioniše. Ono što je za nas najvažnije, da je danas jedan dan u kome ćemo nešto postići. Vreme ide, to je jedna linearna kategorija u kojoj mi možemo manje ili više, u zavisnosti toga kakve su nam ideje i kakve su nam mogućnosti, da postignemo. I sve ovo je u suštini jedno kretanje jedne zemlje, jer ako pogledate 4 ili 5 decenija u odnosu na sada, a ja imam tu vremensku distancu, mogu da kažem da je Srbija izuzetno mnogo napredovala
i da taj napredak treba nastaviti sa još bržim i još većim idejama koje će nam pomoći da što veći broj ljudi uvučemo u našu naučnu svakodnevnicu koja je znatno različita od svakodnevnice koju mi imamo kada izađemo na ulici ili kada smo u nekom drugom sistemu. Izuzetno je važno da posvećeni ljudi koji žele da se na neki način u nauci afirmišu, shvate da je to težak, dugotrajan i neizvestan posao. A da, i vi ste pomenuli, desilo se slučajnost jedna pa druga, ali na kraju izgleda da je to samo put kojim je trebalo da se ide nekako. Znate, ono, radio sam 20 godina da bih preko noći uspeo. Ona izraz što koriste ljudi. Nije to sigurno samo slučajnost. Pa ne. Ja kad sam pričao o slučajnosti, mislim, slučajno sam postao, da kažem, slučajno sam došao na primjer da radim kao asistent na fakultet. A dobro, slučajno, ali, onda strane, slučajno sam moram slučajno da stanem i u vaš odvrno, opet da ste puno radili da biste došli u mogućnost pa da budete na toj. Pa onda slučajnost je, na primjer, što sam imao tako dobrog mentora isto za magistarske studije, pa za doktorske studije i tako dalje. Razumete? Moglo je da se desi da u tom trenutku kad sam ja došao da popričam sa mentorom, da nije bio on tu, nego da je bio neko drugi i da onda bi se, bilo bi usmeravanje u nekom drugom pravcu i tako dalje. Znači, hoću da kažem, neke stvari su slučajne u životu i to je sasvim normalno, a s druge strane, nepobitno je da mora da postoji posvećenost velika. Naravno, neizvesnost je tu što se tiče svih rezultata. To je nekad se postigne neki izuzetan uspeh, u nekom trenutku ne dođe se do očekivanih rezultata, pa se nastavlja dalje i to je jednostavno proces koji traje. I mora se nastaviti dalje. Moram samo da kažem da sam malo pre rekao da je svaki naučnik priča za sebe. Moja priča je sasvim drugačija od Draganove. U svakoj fazi mog larvenog razvoja, da kažem, od Vukove nagrade u gimnaziji pa do prvog mesta na medicinskom fakultetu. Mislim da sam se uvek trudio da vidim šansu tamo gde drugi nemaju. I da sam se trudio da na neki način kreiram ono u što sam verovao i da se za to što sam verovao izborim. Sve slučajnosti o kojima Dragan govori, ja mislim da su neka spoljna manifestacija, jer bi on verovatno uspeo i da nije bio s tim mentorom i da nije bio ovde, nego je to neka inherentna osobina naučnika. A ja sam imao prilike da u Evropskom udruženju kardiologa, gde sam bio potpredsednik, vidim stotine vrhunskih eksperata i uvek mogu da vam kažem da može da se prepozna onaj koji ima iskru radoznalosti, onaj koji ima iskru aktivnosti i onaj koji ima vitalnost da se u toj velikoj grupi ljudi izdvoji. Gospodo, mnogo vam hvala što ste danas bili gosti jutra i eto, nadamo se da ćemo imati sve više naučnika koji će biti u tih 1% i 2% najcitiranijih. Hvala mnogo. Hvala na pozivu.